Poverenica za zaštitu ravnopravnosti dobila je anonimnu prijavu za seksualno uznemiravanje protiv profesora Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u kojoj se navodi da profesor postavlja neprihvatljive uslove da bi položile ispit i traži da budu bliske sa njim ukoliko žele da polože predmet. Saznavši da je podneta prijava protiv njega, profesor se odmah obratio svim nadležnim institucijama za informacije, želeći da se sam izjasni optužbama i razjasni o čemu je reč. Reč je o redovnom profesoru fakulteta Aleksandru Nedeljkoviću, koji je naš gost i sa nama je na video vezi. Dobar dan, profesore. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Profesore, vi ste našoj redakciji dostavili svu dokumentaciju koju ste prikupili povodom ovog slučaja, iz kojeg se vidi da je anonimna prijava poslata poverenici u januaru, da je ona početkom februara o tome obavestila dekana Fakulteta sporta, Ministarstvo prosvete i rektorat i naložila da u skladu sa svojim nadležnostima postupe po prijavi. A kada ste vi saznali da ste optuženi za seksualno uznemiravanje studentkinja i na koji način? Pa pre nego što odgovorim na vaše pitanje, mislim da je potrebno da vaši gledalci saznaju u kom trenutku se ta prijava podnosi i šta trenutno opterećuje rad našeg fakulteta, s obzirom da je moje mišljenje da su te dve stvari u uskoj vezi. Na našem fakultetu je u postupku izbor dekana. Sam postupak je pokrenut maja meseca prošle godine. Međutim, on do dana današnjeg nije okončan, odnosno novi dekan nije izabran. U međuvremenu je održano 4 kruga izbora. U sva 4 kruga ja sam bio kandidat, jedan od kandidata, i u sva 4 kruga izbora sam na nastavno-naučnom veću, a nastavno-naučno veće je organ u kome učestvuju svi zaposleni nastavnici i saradnici i u slučaju izbora dekana sa 20% i predstavnici studenata. Ovaj organ je u sva 4 puta poklonio meni najveće poverenje i ja sam osvojio najveći broj glasova. Prilikom poslednja dva kruga izbora ovaj organ je i zvanično utvrdio predlog za izbor dekana, koji je onda upućen savetu fakulteta u kome opet sede neki drugi članovi, a to su predstavnici države, predstavnici studenata, predstavnici nenastave i predstavnici nastave. Međutim, ovaj organ u oba slučaja nije potvrdio predlog nastavno-naučnog veća, tako da ja nisam izabran zvanično za dekana. Neposredno pred poslednje četvrte izbore, koji su održani u februaru mesecu, znači krajem februara meseca, javila se ta prijava, za koju sam ja prvi put nezvanično čuo neposredno pred održavanje sednice nastavno-naučnog veća, na kome je nastavno-naučno veće utvrđivalo predlog za izbor dekana. Tačnije, pola sata pred početak sednice, jedan od kolega mi je prišao i rekao mi je da je čuo da je protiv mene podneta neka prijava za seksualno uznemiravanje studenata, odnosno studentkinja. Pola sata pred tu sednicu na kojoj ja treba da predstavim svoj program i gde treba da ubedim svoje kolege da meni poklone poverenje, zaista me je poremetilo, ali ja sam uspeo da to nekako stavim po strani, jer sam znao da je u pitanju neka lažna prijava i jednostavno na toj sednici veća nije bilo priče o tome. Međutim, 10 dana nakon toga, kada je savet trebalo da odlučuje o mom izboru, predsednik saveta je neposredno pred glasanje pročitao dopis jednog od članova saveta koga je imenovala na tu poziciju Vlada Republike Srbije, u kome su članovi saveta upoznati sa činjenicom da je protiv mene podneta prijava poverenici za zaštitu ravnopravnosti, gospođi Brankici Janković, i predložio je članovima saveta da mene ne izaberu
za dekana, s obzirom da ukoliko se ispostavi da su navodi iz te prijave tačni, to će proizvesti nesagledive posledice za fakultet. Tako da sam se ja prvi put zvanio sa tom prijavom susreo upravo na toj sednici saveta, neposredno pred glasanje, i s obzirom da savet nakon toga na tajnom glasanju nije potvrdio predlog nastavno-naučnog veća, odnosno moj izbor, ja sam se odmah sutradan obratio dekanu fakulteta sa zahtevom da mi se dostavi zvanično ta prijava kako bih ja mogao na nju da reagujem. Dekan je odbio da mi to dostavi sa obrazloženjem da je im iz kancelarije poverenice za zaštitu ravnopravnosti tako naloženo, tako da sam se ja onda obratio direktno poverenici za zaštitu ravnopravnosti i nekoliko dana nakon toga sam dobio tu prijavu, odnosno dobio sam koje je poverenica uputila na adrese našeg fakulteta, Ministarstva prosvete i Univerziteta u Beogradu. Čim sam dobio te dopise, ja sam na osnovu onoga što je tu pisalo odmah napisao izjavu koju sam uputio nastavno-naučnom veću, s obzirom da je naše nastavno-naučno veće po statutu organ koji je nadležan za pitanje nastavne delatnosti, a u okviru toga su i polaspita, s obzirom da se u prijavi navodi da su pojedine studentkinje imale velikih problema sa mnom, a koji se odnose na polaganje ispita. Odmah sam tražio i prijem kod poverenice, koja me je primila nakon nedelju dana i gde sam nakon toga i njima dostavio tu svoju izjavu, znači prvo pred svim svojim kolegama, koji najbolje poznaju stanje na fakultetu i kako se naš ispit realizuje i da li je moguće uopšte na ispitu imati takvu vrstu problema, a zatim i poverenici. Molim vas, evo, imajući u vidu sve ovo što ste sada izneli, zaključujem da, dakle, sumnjate da sve ovo ima veze sa izborom za dekana fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, jer evo, ta procedura traje, dakle, od prošle godine i 4 puta ste osvajali najveći broj glasova nastavno-naučnog veća, je li tako? Tako je. Zašto ja sumnjam da to ima veze sa tim? Pa iz prostog razloga, zato što je podneta prijava anonimna. Vi je imate kod sebe, vidim da je prikazujete dok ja govorim. Vaši gledalci mogu da vide kako izgleda ta prijava. Ta prijava je putem pošte poslata poverenici bez navođenja i jednog imena, bez povratne adrese. Čak se u samoj prijavi ne navodi ni jedno ime studentkinje koja je navodno uznemiravana. I jasno je da takvu prijavu je onda mogao da napiše bilo ko. Poverenica u skladu sa odredbama njihovog poslovnika ne postupa po anonimnim prijavama i to je razlog zašto ova kancelarija nije pokrenula postupak. Oni su prijavu prosledili našem fakultetu, odnosno dekanu, što mislim da su ispravno postupili, jer ukoliko postoji i najmanja sumnja da se nešto tako dešava na fakultetu, rukovodilac fakulteta sa time treba da bude upoznat i treba da eventualno pokrene neke radnje kako bi se to ispitalo. Razlog zbog čega su poslali to ministarstvu i Univerzitetu u Beogradu, kako mi je u kancelariji objašnjeno, je u tome što se u prijavi navodi da dekan navodno mene štiti i onda je bilo potrebno da se sa time upoznaju institucije koje vrše kontrolu nad radom fakulteta, a to su svakako univerzitet i ministarstvo. Tako da su ove institucije sve upoznate sa ovim slučajem. Ajde da se malo vratimo na prijavu i šta sve piše u prijavi. Dakle, zašto ste sve, da kažem, optuženi? Znači, u toj svojoj pisanoj izjavi ja sam detaljno obrazložio sve navode iz prijave i pokušao pružim dokaze da ti navodi jednostavno nisu tačni. Navodi se, kao što ste u uvodu i rekli, da studentke imaju problem sa polaganjem našeg ispita.
iz razloga što ih ja Izvinite, koji ispit predajete? To mislim da nismo naglasili. Koji ispit predajete? Predmet se zove antropomotorika i to je predmet prve godine studija. Sluša se u ovom letnjem semestru. Tu je navedeno da im ja nudim da budu bliske sa mnom koliko žele da polože taj ispit. Malo pre kad sam rekao na našem predmetu, rekao sam na našem predmetu zato što pored mene na predmetu rade još dvojica kolega. Obojica su u zvanju redovnog profesora, obojica su starija od mene i imaju duži staž na fakultetu od mene. Tako da je eto, to prvi razlog zašto je teško poverovati da može da ima bilo kakav problem sa jednim nastavnikom u situaciji kada na istom predmetu rade još dvojica nastavnika. I to jasno, vratit ćemo se na to, samo profesor. Da kažemo da ste i u prijavi stoji da ste obećavali da ćete ih voditi na putovanja u inostranstvo. Pa zatim da je u pitanju... Doći ću i do toga, ali dozvolite da prvo objasnimo ovo vezano za polaganje krata kako smo ograničeni vremenom. Naš predmet antropomotorika izučava motoričke sposobnosti čoveka, što je za našu struku, odnosno za naše studente koji se spremaju za budući rad u sportu i fizičkom vaspitanju, ključna stvar, mogu slobodno reći. Tako da praktičan ispita se sastoji iz proveravanja upravo tih motoričkih sposobnosti kroz neke standardne testove. To je 6 testova, ja ću ih navesti, vašim gledalcima su verovatno poznati. Skok u dalj iz mesta, zgibovi, trbušnjaci, trčanje na 100 metara, na 800 metara i poligon. Tih 6 testova se polažu na taj način što student treba da ostvari određeni rezultat. Recimo, treba da skoči u dalj 2 metra i 30 santimetara. Tako da svako može da vidi da li je neko položio ili nije. I sam praktičan deo ispita se realizuje u hali fakulteta i na sportskim terenima i njemu prisustuju svi studenti i po pravilu sva tri predmetna nastavnika. Nemoguće je u takvoj situaciji da jedan nastavnik bilo koga ucenjuje i na bilo koji način ošteti vezano za to da li je neko položio ili nije. Što se tiče teorijskog dela ispita, to je pisani test koji se polaže u amfiteatru, njemu prisustuju svi studenti, amfiteatar je veliki, tako da je troj studenta vremeno polaže, i taj pisani test posle toga pregleda jedan od nastavnika, objavljuju se rezultati, student kada vidi svoj rezultat, uvek može da traži test na uvid i ukoliko nije zadovoljan, uvek može da izjavi žalbu dekanu ili prodekanu za nastavu. Ono što je tu isto značajno da se napomene, to je da sam ja poslednji put te testove pregledao u školi 2019-20. godini, iz prostog razloga što mi imamo takvu organizaciju da svake godine jedan od nas trojice pregleda sve testove da bi što je moguće više ujednačili neki kriterijum. Tako da poslednje dve školske godine ja nisam imao nikakvog dodira sa tim testovima. Druga stvar, kompletnu dokumentaciju na našem predmetu vezano za polaganje ispita i sve ostalo vodi jedan od dvojice kolega koji rade zajedno sa mnom na predmetu i sve te informacije o ocenama su dostupne na sajtu predmeta i svako može da vidi u svakom trenutku informacije, odnosno rezultate za svakog studenta. Tako da ja ni na koji način nisam ima isključivo mogućnost da kontroliše da li je neko položio ispit ili nije. Da. Što se tiče ovog drugog vašeg pitanja, tamo je navedeno da sam ja nudio tim studentkinjama da idu sa mnom na službeno putovanje. To je delimično tačno i ja sam u svojoj izjavi detaljno to obrazložio. Ja rukovodim jednim projektom koji je finansiran od strane Evropske unije. On se realizuje u okviru Erasmus programa i realizuje se u saradnji sa još četiri države. To su Španija, Portugal,
Norveška i Italija. U okviru tog projekta predviđeni su studijski boravci u svakoj od ovih zemalja. Sledeće nedelje oni svi dolaze kod nas na naš fakultet. I u ovoj tri godine i u ovoj godini su predviđena pilot istraživanja vezano za problem koji mi istražujemo. Ispitanici u okviru tih pilot istraživanja su studenti i svaki fakultet i svaki od ovih država ima obavezu da obezbedi odgovarajući broj ispitanika, tako da sam ja kao rukovodilac projekta bio u obavezi da pronađem nekoliko studenata koji će ići na te studijske boravke kako bi mogli da učestvuju u tim istraživanjima. Tako da sam ja zaista ponudio nekim studentima i studentkinjama da učestvuju u tome i da idu sa nama na ta putovanja. Međutim, ono što je važno takođe da se istakne, ja ni na jedno od tih putovanja neću ići, bez obzira što sam rukovodilac projekta, iz prostog razloga što imam obaveze oko ovih izbora i ukoliko budem izabran za dekana, tek ću onda imati obaveze. To je sve dogovoreno našeg projektnog tima koji je održan u januaru mesecu i do sada su realizovana dva ova putovanja na koje su studenti išli sa mojim kolegama, ne sa mnom, i bit će još dva u Norvešku i u Italiju u narednom periodu gde će opet ti isti studenti ići sa nekim drugim kolegama, ali opet ne sa mnom. Tako da ta činjenica... I to ste isto, izvinjavam se, naveli u svojoj izjavi kolegama, je li tako? Tačno ste naveli imena studenata koji idu? Ne, nisam naveo imena studenata. Nisam naveo imena studenta iz prostog razloga da ih zaštitim, ali sam naveo da su imena studenata poznata i rukovodstvu fakulteta i rukovodstvu univerziteta, pošto se taj projekat realizuje preko univerziteta i to su zvanična službena putovanja koja su odobrena i informacije o tome, o imenima tih studenata su naravno poznata i našem fakultetu i univerzitetu i naveo sam da je moguće proveriti kod tih studenata da li je nešto slično onome što se najavi se zaista i desilo, odnosno da li su oni zaista bili izloženi. I još jedan detalj, ako dozvolite, ono što je važno, to su studenti starijih godina i svi su oni već položili naš predmet znatno ranije. Tako da jednostavno ni to se ne uklapa u priču koja je navedena u prijavi. Koja je možda u ovom trećem, u trećoj stavci je takođe žalba da je u pitanju januarski ispitni rok tada bio, je li tako? I da postoji strah od nepolaganja, da kažem, ispita. Pa u tom delu je možda još i najočiglednije. Da li ste argumente u vezi sa tim, to hoću da kažem. Da, u tom delu je možda i najočiglednije o čemu se ovde radi. Naš predmet, to možda nisam rekao, je predmet koji ima relativno visoku prolaznost, iznad prosečne prolaznosti, ako se poredi sa ostalim predmetima na našem fakultetu, prema zvaničnoj dokumentaciji, prolaznost na našem predmetu je 70%. I u januarsko-februarskom ispitnom roku, to su studenti koji su od prošle godine, koji nisu prošle godine položili naš predmet, ispit je prijavilo svega 6 studenta. Znači, svega 6 studenta koji nisu položili ispit prethodne godine ili ranijih godina, se prijavilo u tom ispitnom roku. Od tih 6 studenta, 2 su studentkinje, međutim, 4 studenta, među njima i te 2 studentkinje, nisu uopšte izašle na ispit. I ja sam tu naveo i priložio i te ispitne liste gde se vidi o kojim je studentima reč i takođe sam naveo da može, ukoliko je potrebno, da se proveri kod te 2 studentkinje koje nisu izašle na ispit, da li su možda one bilo koje bile uznemiravane sa moje strane. Jasno. Evo sad kada smo čuli i da kažem vašu stranu, detaljno smo čuli sve sa vaše strane i ako znamo da poverenik ne vodi postupak protiv vas jer se ne postupa po anonimnoj prijavi, da vas pitam da li vas je neko
Da li je dekan uradio nešto po toj prijavi? Da li vas je neko saslušao, vas ili nekog drugog? Da li je neko pokrenuo postupak? Da, pa cilj slanja te dokumentacije na fakultet od strane poverenice je bio upravo da dekan pokrene nekakav postupak, odnosno da prikupi određene izjave od onoga od koga bi mogao da prikupi. Tako mi je rečeno bilo u kancelariji poverenice za zaštitu ravnopravnosti. Kada sam predao tu svoju izjavu, onda su oni rekli da eto dekantimo te dve studentkinje iz januarsko-februarskog ispitnog roka da pozove i da traži od njih izjavu. Zatim ovo četvoro studenta koji su išli na ta službena putovanja sa mojim kolegama, ne sa mnom, da od njih takođe uzme izjavu i da na taj način, da kažemo, zatvori taj postupak sa zaključkom verovatno da jednostavno prijava nije osnovana. Ja sam to i preneo dekanu kada sam se vratio na fakultet, međutim on mi je rekao da on ne želi da vodi nikakav postupak iz prostog razloga što je ta prijava anonimna i što tu ne postoje nikakve neke konkretnije informacije. U ponedeljak sam kontaktirao kancelariju poverenice za zaštitu ravnopravnosti. Kada je ova prijava dospjela u javnost i pitao sam da li su oni u međuvremenu obavestili fakultet, univerzitet i ministarstvo sa činjenicom da sam ja dao izjavu, jer kada sam bio tamo ja sam upravo i tražio da se to uradi, odnosno da se sve ove institucije obaveste i upoznaju sa mojom izjavom. Dobio sam informaciju da su oni poslali novi dopis i čak su ga prosledili i meni i tu je navedeno da se od dekana ipak traži da on nešto učini po tom pitanju i da ipak prikupi neke izjave. S obzirom da se u prijavi navodi da su se te studentkinje obratile i studentskom parlamentu, ali su im onda predstavnici studentskog parlamenta rekli da od toga nema ništa jer navodno mene dekan štiti, Kancelarija poverenice za zaštitu ravnopravnosti je mišljenja da dekan treba da uzme izjave od predstavnika studentskog parlamenta. Evo i mi da kažemo da smo i mi pokušali da dođemo u kontakt sa dekanom, ali dekan je odgovorio našoj redakciji da ga kontaktiramo od ponedeljka, od sledeće nedelje. Dakle, kažite mi, da li postoji na fakultetu, da li fakultet ima pravilnik o sprečavanju i zaštiti seksualnog uznemiravanja? Imamo pravilnik, odnosno imamo pravilnik za zaštitu ravnopravnosti ili već kako se tačno zove, ne znam. Imamo i poverenika za zaštitu ravnopravnosti i u kancelariji poverenice su mi rekli da taj naš poverenik treba da postupi po ovoj prijavi, po tom našem internom pravilniku koji je u stvari pravilnik univerziteta. Međutim, koliko ja imam informacije, to nije postupljeno na taj način. A šta on predviđa? Šta pravilnik predviđa? Pa ja sad iskreno da vam budem, nisam upoznat do detalja sa odredbama ovog pravilnika. Mislim da u slučaju bilo kakve sumnje da trebaju da prikupe informacije koje su im dostupne. Naravno, u ovoj prijavi se ne navodi ni jedno ime i onda je teško postupiti po toj prijavi, ali opet su moje izjave da određene informacije prikupe i da dođu do određenog zaključka. Da. Šta ćete vi sada uraditi dalje? Posle svega ovoga što ste i pisali i dali izjavu, šta ćete uraditi dalje? Pa mislim, nemam ja šta puno uradim. Razlog zbog čega sam ja pristao da gostujem u vašoj emisiji je to što smatram da problem seksualnog uznemiravanja zaista opterećuje naše društvo, pa i univerzitet kao deo našeg društva. To je problem o kojem mnogi ne žele da govore i svedoci smo da se
pojave informacije s vremena na vreme u javnosti da negde na nekom fakultetu postoje ovakve stvari i nekako svi žele da to što pre zataškaju, počev od rukovodstva tih fakulteta, na kraju i do samih nastavnika koji su optuženi za jednu takvu stvar. Ja nisam želeo da se krijem ni za nekih proceduralnih stvari. Želao sam da izađem u javnost, da se predstavim svojim imenom i prezimenom, da kažem šta imam. Kao otac dve male devojčice mislim da o ovom problemu moramo da govorimo. Ne bih želeo da se ovaj moj slučaj u budućnosti uzima kao primer da su takve optužbe neosnovane i laž. Svaka optužba treba da se uzme za ozbiljno i za svakoj optužbi treba da se reaguje i da se utvrdi šta je tu istina, a šta nije. I to je razlog zašto sam ja izašao ovakvu javnost i izaći ću ponovo ako me neko bude zvao, zato što želim da se zaista skrene pažnja na ovaj problem. Ako budem bio dekan fakulteta, ja ću sigurno ustanoviti procedure u skladu sa kojim će studentkinje moći da bez bilo kakve bojazni prijave svaki oblik seksualnog uznemiravanja i fakultet će sasvim sigurno najhitnije u takvim slučajevima reagovati. To je ono što ja planiram da uradim po ovom pitanju. Da, kažite mi sada u ovom trenutku, ovih dana, šta se dešava sa izborima za dekana na vaš fakultetu i koliko sam razumela, ostajete pri tome da budete kandidat za dekana fakulteta i dalje? Pa naravno da ostajem kandidat. Ja sam više puta na sednicama nastavno-naučnog veća prilikom predstavljanja programa pozivao članove kolektiva da podrže onog kandidata koji ima najveću podršku i javno sam govorio da ću prvi podržati svoje kolege protiv kandidate ukoliko oni budu imali veći broj glasova i pozvati kolege da stanemo svi za to kolege da bi se ovakva situacija na našem fakultetu razrešila. Javno sam rekao da prvi put kada neko drugi bude imao glasova od mene, da se u tom slučaju ja više neću kandidovati, čak i ukoliko taj nekim slučajem ne bi do kraja bio izabran za dekana. Dok se god to ne desi, znači dokle god neko na nastavno-naučnom veću ne bude imao više glasova od mene, ja ću naravno nastaviti da se kandidujem. Sad trenutku, nakon te lažne prijave koja je protiv mene podneta, ja jednostavno nemam pravo da se povučem, jer bi to bilo u stvari povlačenje pred tom lažnom prijavom. Ono što je možda isto interesantno, u ponedeljak kada se ova prijava prvi put pojavila u javnosti, bila je zakazana sednica saveta gde je trebalo da se raspišu novi izbori, odnosno peti krug izbora. Ona nije održana jer nije bilo kvoruma, ali možda je to bila jedna opomena meni da ukoliko ne odustanem od kandidature, da će ta prijava biti objavljena ovog puta sa mojim imenom i prezimenom, pošto to prvo objavljivanje nije navedeno moje ime i prezime. Ja sam nakon toga zvao novinara koji je to objavio i tražio sam ja lično da se moje ime objavi, naravno uz mogućnost da se izjasnim o svemu tome. I danas je u tom dnevnom listu izašao članak u kome navodi da sam ja taj profesor i u kome je navedeno sve ono što sam i sada vama ovde rekao. Hvala vam mnogo što ste evo i za nas bili otvoreni i za ostale kolege u medijima i što ste jedan od retkih koji se suočava sa ovakvim optužbama, a i hoće da priča o tome. Mnogo hvala na uključenju. Hvala vama na pozivu. Pozdrav za vas i vaše gledalce. Sa nama u studiju je Irena Pejić iz političke platforme Solidarnost, koja budno prati sve slučajeve nasilja nad ženama i seksualnog uznemiravanja. Dobar dan i vama. Evo, čuli ste i pratili ste i čuli ste sada i ovu stranu
ove priče. Rekla bih da je, pošto u pitanju anonimna prijava, rekla bih da je to nekako uvek otežavajuća okolnost za postupanje uopšte. Hvala na pozivu. Pa, otežavajuća okolnost samo utoliko što ne možemo da po propisima, važećim propisima, ne može doći ni do kakve realizacije daljih ispitivanja pojedinačnih slučajeva. No, mislim da generalno nasilje nad ženama i seksualno uznemiravanje uopšte, pa i ono na fakultetima, jeste društveno-politički problem i ono je strukturnog karaktera, pa mu tako treba i prilaziti. Mi sad, kada ulazimo u razgovor o pojedinačnim slučajevima, često se izgubimo u gomili detalja koji nam na neki način zamagljuju realnu sliku, a to je da je strukturna pozicija žena prosto lošija u odnosu na strukturnu poziciju muškaraca i da nekako, pogotovo u akademskoj sferi ili u poslovnoj sferi, žena se često nalaze u pozicijama koje nisu pozicije moći i sa te pozicije je jako teško komunicirati ovakve stvari kao što je pitanje seksualnog uznemiravanja. Šta to znači u ovom slučaju? Evo, čuli ste sad i drugu stranu konkretno. Seksualno uznemiravanje u akademskoj sferi na fakultetima jeste tema koja jeste u nekom fokusu javnosti već nekoliko godina. Nažalost, najčešće onda kada se pokrenu neki slučajevi seksualnog uznemiravanja, odnosno kada studentkinje zapravo najčešće progovore javno, i kada to izađe u javnost. Mi imamo svega 5 fakulteta, ako se ne varam, u ovom momentu koji su izglasali, uveli pravilnike o postupanju, odnosno pravilnike protiv seksualnog uznemiravanja na fakultetima. Sad smo ga također pomenuli. Šta on tačno znači? Postoji pravilnik protiv seksualnog uznemiravanja na nivou Beogradskog univerziteta, ali isto tako pojedinačni fakulteti mogu uvesti sobstvene procedure unutar svojih fakulteta koji će regulisati, odnosno da jasnije precizirati procedure po kojima se postupa kada dođe do prijave seksualnog uznemiravanja na fakultetima. Nemaju svi fakulteti ove interne pravilnike, što često može dovesti do toga da zapravo studentkinje nemaju mogućnost, odnosno nemaju način na koji mogu da prijave seksualno uznemiravanje na fakultetima bez da na neki način istupaju javno ukoliko za to nisu spremne. Treba uzeti u obzir da nije lako iz pozicije studentkinje adresirati ovaj problem iz čitavog seta problema i da to jeste jedna od tema kojima fakulteti pojedinačno moraju da se bave mimo ovog pravilnika koji postoji na nivou. A koji su to u Beogradu konkretno fakulteti koji su još napisali pravilnik, koji imaju pravilnik? Ukoliko se ne varam, to su Filozofski fakultet Univerziteta u Beogradu, Fakultet dramskih umetnosti, koji je bio jedan od prvih kada je krenuo ovaj talas priče, i Fakultet političkih nauka, koji je od 2014. zapravo ima pravilnik, interni pravilnik o tome, i Pravni fakultet Univerziteta Union. Arhitektonski? Zaista ne znam. Ne mogu da... Dakle, također su fakulteti bili u obavezi, ako sam razumela, da imenuju poverenice. Dokle smo stigli sad sa tim? Pretpostavljam da svi fakulteti imaju, prosto po sili prilika, moraju imati poverenice za rodnu ravnopravnost po pravilniku Beogradskog univerziteta, odnosno po pravilniku protiv seksualnog uznemiravanja Beogradskog univerziteta. Svaki fakultet mora imati imenovanu poverenicu ili poverenika za rodnu ravnopravnost i u tom smislu studentkinje i studenti mogu da se jave toj osobi ukoliko žele da, odnosno ukoliko imaju da prijave probleme ovog tipa. Ono što jeste, mislim, ono što pokazuju sva istraživanja koje su rađena i na evropskom nivou, pa tako i kod nas, jeste da studentkinje najčešće u najvećem procentu zapravo neće prijaviti seksualno uznemiravanje fakultetskim instancama iz razloga što se plaše stigmatizacije, što se plaše odmazde, osvete, što to nije na neki način prepoznato, nema poverenja u samu instituciju i tako dalje. Mislim da je to neki jedan od bitnijih faktora zašto moramo da razgovaramo o tome kako se razvijaju mehanizmi zaštite studenata i studentkinja, zapravo studentkinja pre svega na fakultetima, a onda i svih ostalih zaposlenih. Dakle, ti pravilnici moraju prosto obuhvatiti sve aktere, sve pojedince i pojedinke unutar jednog fakulteta. Šta sam još htjela da vas pitam? U Evropi, dakle, poverenica za zaštitu ravnopravnosti ponekada postupa po anonimnim prijavama. Kod nas ne. Da li smo tu mogli možda bolje da razradimo taj mehanizam?
anonimizam, pa da. Zato je primjer možda Velika Britanija. Kod njih, recimo, po anonimnoj prijavi se pokreće taj postupak monitoringa, praćenja situacije ukoliko dođe do anonimne prijave. Kod nas toga nema. Da li bi tu možda trebalo nešto učiniti pa popraviti taj mehanizam? Mislim, moraju se tražiti načine na koji će se prije svega zaštititi oni koji nisu na pozicijama moći. Dakle, prvo moramo da zaštitimo oni koji su u toj poziciji da prijavljuju seksualno uznemiravanje. I uvijek moramo razmišljati kako razvijamo ne samo pravne procedure i pravni lek za takve postupke, nego moramo da razmišljamo šta kao akademska zajednica, prije svega onda i na nivou svakog pojedinačnog fakulteta, radimo na tome da se radi na mehanizmima zaštite i podrške studentkinjama koje prolaze kroz ovakve slučajeve. Ono što je problem jeste što, i to je prepoznato i kada su neke od ovih fakulteta pisali pravilnike koji su zaista, kako da kažem, mislim, izuzetno važni i neki od njih sasvim dobri, pitanje je prosto kako vi zaštitite studentkinje čije ime za početak ne možete da zaštitite. Dakle, te prijave moraju biti potpisane, sve formalne prijave moraju biti potpisani imenom i prezimenom i jedan od razloga zašto se ne prijavljuje nasilje jeste upravo taj razlog, a to znači da, mislim, ne znači da ako nema prijava, nema seksualnog uznemiravanja. Jasno, ali rekli ste malo čas i komentarisali kada pre ovog talasa ili kada je krenuo ovaj talas. Dakle, poslednjih nekoliko godina postoji sličan ovom slučaj. Da li ima neki od takvih slučajeva sa, da kažem, uslovno rečeno srećnim epilogom? Pa, mislim, zavisi iz koje perspektive gledamo. Ne znam šta bi bio srećan epilog. Možemo da gledamo da li postoji nekakav pravni epilog, da li je došlo do nekakvog procesuiranja i da li se određeno... Jasno, u tom smislu. Da li je došlo do, ne znam, kako da kažem, u jednom slučaju čini mi se da je došlo do toga da tužilaštvo pokrene postupak protiv nekog od osumnjičenih, optuženih za seksualno uznemiravanje, ali zaista na kraju dana kada doćemo do toga da li se, ono što je srećni kraj za sve ovo, jeste da nema seksualnog uznemiravanja generalno, a ni na fakultetima, da li je do toga došlo, nažalost nije. Ono što jeste dobra stvar koja se dešava upravo ovim talasom žena koje ne žele više da ćute i koje na neki način adresiraju, pitanje seksualnog uznemiravanja jeste što je svest društva i svest generalno i unutar institucija i van institucija o ovom problemu povećana, što ovakve teme dolaze do pažnje javnosti i što se ovakvim temama govori. Na neki način se prekida ta vrsta ćutnje i to jeste jedna od, kako da kažem, pozitivnih stvari unutar ovih situacija. Jasno. Mnogo je bolje pričati u svakom slučaju. Šta je sa onim verbalnim? Ovo sad pričamo o seksualnom uznemiravanju. Da li su studenti također svesni jednog i drugog? Postoji to verbalno uznemiravanje? Pa prema istraživanjima koja također, mislim, sve zavisi kako se naravno prikupljaju podaci, ali prema istraživanjima studenti i studentkinje zapravo prave razliku između verbalnog. Mislim, mi svi naravno u svakodnevnom životu, pogotovo žene, potpuno smo svesni kada dolazi do verbalnog, a kada do neverbalnog seksualnog uznemiravanja. I apsolutno svaka žena u toku svog života barem nekad bude u situaciji da bude seksualno uznemiravana na ovaj ili na onaj način. Tako da mislim da i studentkinje i studenti nemaju apsolutno nikakvu dilemu da li je nešto seksualno uznemiravanje ili ne. Ono što po meni mislim da na neki način mora da se radi interno na edukaciji i zaposlenog, dakle i nastavnog i van nastavnog osoblja, šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno ponašanje na fakultetima, da se uvode i sami pravilnici na nivou svakog fakulteta, ali na neki način da se priča o tome kako bi se malo pomerile stege patrijarhalnog društva u kome je potpuno normalna stvar dobaciti ženi pa sad na ulici ili negde... Jasno. Ivo, da vas pitam za kraj, da li su same institucije, da kažem, zainteresovane da odreaguju ili guraju stvari pod tepih? Nažalost, naše institucije ne reaguju dovoljno dobro. Ono što jeste dobro jeste da postoji ova vrsta, kada se neko obrati poverenici za ravnopravnost, da ona insistira na tome da se slučaj prosto
procesuira prema zvaničnim pravilnicima. Institucije se najčešće kao jedne kruti birokratske akteri nemaju tu vrstu, ukoliko nemaju interne pravilnike i razvijene mehanizme zaštite žrtava, nemaju mogućnost da reaguju, odnosno prosto ne prave taj prostor da reaguju na ove situacije. Ono što na neki način jeste dobro, što te institucije čine ljudi koji na pojedinačnim fakultetima uvek imate neke žene koje se na kraju dana izbore da ti pravilnici budu usvojeni, neke žene koje ih napišu, koje se potrude i koje u saradnji sa studentkinjama zapravo rade na razvijenju takvih mreža. Ja mislim da to treba pozdraviti i da će se na kraju stvari upravo tako i pomerati, što više budemo prosto radili na tome da slušamo šta su zapravo potrebe žena u institucijama i van njih. Ne, znamo da ste vi jedna od tih žena. Hvala vam mnogo što radite na tome, a evo i mi ovako ovim razgovorom. Hvala vam danas na ovom gostovanju u K1 televiziji i emisiji Mi danas. Hvala.